Ej bre, puši te kurac, puši te kurac! Skrop ste me uništili! Ima što ti je? Ruka, normalno ti, što pričaš tomu budalu. Što ti? A, mače, ne moguće ovo, brać. Što pričaš tomu? Ne moguće ovo. Niče po kamere i usta vas jebe. Majku jebe. I retardiran, ruž. Ej, bre, dobro. U javnosti ide, debil jedan. Dobro, dobro. Nije dobro, ono je loše kad pričaš to. Tako bi mene rekaš jutro, ne? Ne bi ti rekao, brate, mak se djeli tam. Klično, brate, 11, 9. Koliko je do kraja? Nema, 3. Pukli su, daj Deportivo Cali. Daj da dobijemo nešto. Tako.